volio sam vas, Aleksandar Sergejević Puškin. Volio sam vas i ljubav još možda nije ugasla sva u srcu mu. No neko vas ona sad ne brine više, ja neću da vas rastužujem njom. Volio sam vas, nijemo i bez nade, s ljubomorom i strepnjom srca svog. Volio sam vas iskreno i nježno, volio sam vas tako drugi da u Bog. Bravo!